A, slušao sam u povijest snimanja. Nema njih. Nice flash. Evo, čekaj, imaš plasman. Okej, vredilo je. Rip turret. Ja bih rekao da jeste, da. A, Ok, vreme. Nemanja, ti si insane. Idi seti sam, možda slobodno ga ubijete ako želite. Ja ne mogu. Pa nemoj. Ali Nemanja više nego može. A, ja, ne, mislim je valjda bacio. Jebate. To Srećan labo, sam. damage, izgleda da je prokat. Srećan sam. Imamo barona. Mačka jeste glupa, slažem se. Mačka jeste stvarno glupa. Mačka je useless, ali kad ti dođe ova zmija, znaš što koristi. Ne, to je problem s mačkom, ako je team useless, onda i ona još više beskorisna. Ako je team ide okej, ona je nenormalno jaka. Mačke Ne, nema, je ljudi. U tom stasu. Pizza je bila cijela 60 cm, buraz. Opala. 60 cm sa ketchupom, malo, znaš oni tipični pizza, buraz, nemoj. Da, pizza, ja obožavam. Onaj ne ketchup, pizza. malo test, ono najbolje test ikad i onda one sir i ona stvar, i ona stranja. Naravno, da. Ja se vratim dole, nema ništa. Samo masline jebene. Ne pizza. Ajde, koga ćemo da blejamo za ovaj fight? Kiv je Graves. Mislim, mene promašao sam ulti. Ne, pogodiš ti 2 miniona, pa jer ti čuješ sebe što Istina. pričaš. Istina, izvinjam se, da, izvinjam se. Prvo bi... Ne možemo da pušamo A, samo gdje si Graves? Tu sam. Dave-a. Tu sam. Ne to, ne možemo da pušamo. Treba nam baron. Baron? Nemanja, ti se odmah ustavi. Neću da ti vidim dalje fight. O, Ako Darko neće da miriš dalje u fightu... Crnja ti kaže, coaching sistem neki. kako je Nikola pogrešio? SP za support da bi mogu da pukuje. Zatvor timo. Znaš na što mislim? Ne znam. A ne, by the way. Okej, to je bilo lak, to je Dolazim bilo Nemanja. toliko sre... Beži ka meni. Ko je bilo lak? Guys, please kill Baron, okej, formišu. Let us get... Sad da ne ubijemo barona. Nemoj da ideš na Barona. Idemo baron. Look TP. Ukoliko ti... Ne kapiram šta je Nisam toliko dobro. pogrešno sa TP-om. O, Nemanja, definitivno nisi dobro. Mr. Ne, Nemanja, jesi, samo čeka da tvoj spasilac dođe. 0-6 čoga, fajde, samo gubi. Holy shit, Nemanja, what the f***? To je bilo. 0-6. Gdje si pošao na babine patofne? Damn, baba ima patofne. Ne, brate, hoda boss. To za dedin gruda. Udari ga, što radiš? Čekam svoj Q. Casual nas plat, by the way. I'm a pen, čuo smo sve kao I'm a pen, ali... Šta si me čuo, brate? Hemijska olovka, šta si Čej, čuo? mogu Šta si ja čuo? sa vama kada završite? Da može na tebe, a neću ni da vas pitam, vi istinite ne bi. Eto vidiš. A ja ne! Moj noga. Da, Ja sam top laner, što? A vidiš, navikao sam se da si support, sad čekaj. Samo da promijenim. Haha, jedi gon! Ok, šta builder isto, ovi Kao, onaj? ima delay dok baciš taj Q, kontaš, kao... What the fuck? vidiš. Oh, nigga! You picked the wrong house, fool! Gledam. Nema njih! Loša te, bra. Ja reportujem na ovdje je Warwick. Pazite što radite bot lane. Okej, ja nemam kontrolar. Pazi ti što radiš, čovjek. Natan je, ne idi, malo su. Ljudi, može malo pomoći stop opet. Pošao sam cijel game, ovdje imaš Da, free da, top. ne znam da je Warwick. Ovdje ti kažem easy camp. Easiest camp Ja of nemam the easy. grind, popaš opet. Omni grind, oh fuck, nemoj, molim te. Oh fuck. govorio sa mnom. Amo.
Samo još malo. Ne mogu da ga stignem. Mogli smo zapravo, Bog ti ali pomogu. znam da smo barem mogli da mu izdivamo dovoljno damage. Nice rounds I play. Nema veze, Ok, onda smo spremni, dođi ovdje samo. što sam paničim da će da umre. Dođi Pazi Warwick. On pazi šta radi. Moraš makice se približi. Kad se približava. Koji- Nemoj dash, nemoj flash. Ne, treba mi Dark Harvest, tak, koji ti je? Evo, koji ti je? Pa ne, si ti dogiveš. Ti drogiraš, nemojte da mi Dark Harvest. Idio Ljudi, potirao idite je. Drake-a, Timo nije tu. Timo nije tu, take it. Da ćeš professionals have standards. Gdje si ti zmaju glupi? Hilo se profesionalac, hilo se Ja ću profesionalac. zmaja, vi radite šta ću. Nikad neće očekivati s profesionalac rafi, ja? Ok, ne znam sam babi da ne treba da se da dođe. Lako. Rekao sam van. Rekao sam My kill. babi da neću da pum, dobe, mislim su. Marko, kontrola gdje to bio? Vidio si to pešu. Natalija Kinga. Apsolutno vode! Au. Ja ću tu da učem. 7 sekundi, 7 sekundi. 5 sekundi. Ako te voli da ga ne voliš. Baš to je takav život. Ako ga ja ne volim, on mene voli, ja ću mu reći da jebe. Ja, to rećemo je manje. Što mislim svaki sires? Da, ali Science. moraš imaš u obzir, moraš lepo to da kažeš da ne bi Znam upao to u ja previše depresiju. razmišljaš o to ovoj. Baš. Neko upadne u depresiju, šta mene boli ovo? Njegova depresija, ne moja. They betrayed screaming. Njegova je depresija, ne moja. I to je mrad. Zato što su super likovi. Ok, sad ću im da imam vision. Da rade Drake. Ekran mi je to. Maskara toga iz ovih... Ne znam, brati, iz njujorskih jebenih podzemlja, znači, najodvratnije stvari kada to ti je canon play. Aj mene kill! Ne mogu nijedan! Ima toko malo kelta. Ko ima malo kelta? Ona. Nja, zatavi. Ako mi dođemo pekarimo. O bože. Potom kradem farm i nema brige. Ljudi, pekarim, radi tako. Znaš, kažem ti, klipova koje sam video, On Ko jeste to bu. pinje, mislim se znam da ne bude. Ej, ja, On moj zato što ult govori, je, ljudi. moj ult je bio najgori ult, ja mislim godine. Najgori ult godina. svaki Jordl osim popije pacovčina, najveće ikada. Da, popije miš. Popije miš, tačno tako, može prihvatljivo. Popije Znači, flak. Kenan New York Sewer rat. Timo, brate, Swamp rat. Onako pravo iz močvare, ono najodvratnije. Već smo vidjeli jebote Tristana, šta je Tristana? Šta može biti Tristana jebote? Tristana je srpski glodar. Okej, šta, ko je još ostao od ovih Jordala? Ne znam. Ima Tristana, ona i Rumble. ona. Rumble, na Rumble je cool, brate, Rumble je cool. Rumble je Transformer. Tačno tako. Moj noga. Maj noga. Konačno se desilo. Da, za ništa Ivan je nismo postao pričali, polu Natalija, Engles. zazam se. Ne, rekao sam moja noga. Šalimo se. Evo, snimi.
Ćao.